U predposlednjem kolu Prve ligi Srbije Pirotski Radnički je na gostovanju u Pančevu savladao ekipu Železničara sa 1-0. Gol odluke u 90. minutu postigao Strahinja Petrović. U poslednjem kolu u sredu Radnički od 17 sati dočekuju Pirotu ekipu Dubočica iz Leskovca. I pored porazu u poslednjem kolu u Novom Sadu od Moskve 2-1, futbalerke Pirotskog jedinstva izborile su opstanak u prvoj ligi Srbije. Na ruku im je išao rezultat iz Subotice, gde je Spartak DO sa 3-2 sa vlado ekipu Majdanpeka. Naše futbalerke su prvenstvo završile na šestom mestu sa 30 osvojenih bodova u 27. kolu zone Istok i pored vodstvo 3-0 Senjak i na svom terenu igrao nerešeno 3-3 sa ekipom OFK 0-19 i Zaječara. Golove za naš tim postigli su Popović 2 i Sokolov. I futbaleri Tanas Korajića osvojili su u ovom kolu jedan bod i to na gostovanju u Kladovu gde su sa ekipom Đerdapa igrali nerešeno 0-0. Na drugom turniru roda prvenstva Srbije u basketu 3 na 3 koji je minulog vikenda održan u Kragujevcu, basketaši Pirota stigli su do četvrt finala gde su poraženi od pobednika turnira ekipe UBA sa 21-18. Naši basketaši su u grupi ostvarili dve pobede uz jedan poraz. Ubi u finalu istim rezultatom 21-18 sa vlado ekipu Kragujevca. U 18. kolu treće futsa Ligi Istog Futsal klub Pirgos je u nišu sa vladu ekipu Akademca sa 4-3. Dva gola za naš tim postigao je Vasić, po jedan Bojan Kostić i Mić. Klub malog futbola Pirot je službenim rezultatom 5-0 sa vladu ekipu Aleksinca. Naime, gosti su Pirot došli sa samo tri igrača, Kod vođstva Piroto 1-0, jedan njihov igrač se povredio i po propozicijama takmičenja nisu mogli da nastave susret. U knjiću minulog vikenda završen drugi deo druge lige centralne Srbije u šahu na kome je učestvovalo 12 ekipa. Prvo mesto su nakon 11 kola podelili Jagodine i Najsa po 25 bodova, ali su Nišlije ni bile bolje u playoffu pa pobednički pehar ide u Niš. Požarevački šah klub zauzeo je treće mesto sa 23 boda, a zatim slede dve ekipi iz Pirota. Progres je četvrti sa 21 bodom, a ekipa Časti Slava zauzela je peto mesto sa 17 bodova. E lige su ispale ekipe Niša i Hemičara iz Negotina.